Okvirni termin završetka i puštanja u saobraćaj istočnog kraka koridora 10 je 1. novembar, kaže potpredsednica vlade i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović. 1. novembar je datum kada možemo očekivati u tim danima dogovori puštanje istočnog kraka koridora 10 i mislim da je to jako važno i jako je važno za povezivanje Srbije i Bugarske, jako je važno za ovaj narod koji ovde živi, jako je važno za taj bolji kvalitet života kojim svi težimo. Uticaj izgradnje autoputa najbolje se vidi u Dimitrovgradu, kaže Mihajlovićeva. Mislim da je Dimitrovgrad mesto gde najviše i najbolje može da se vidi snaga autoputeva. Pa mi smo u suštini prodali sve parcele izgrađene radne zone Beleš ili prve faze, obzirom da radimo plan detaljne regulacije za proširenje te radne zone. Ima trenutno 5 investitora koji su otkupili 7 parcela. Jedna fabrika je već izgrađena, tu se očekuje već prijem radnika. Što se ostalih tiče, dve već imaju građevinske dozvole, a ova zadnja koja je potpisana, odnosno zadnji ugovor koji je potpisan sa bugarskom kompanijom za projektovanje i izradu enterijera, odnosno nameštaja. Naravno, mogu samo stvarno da kažem da je koridor 10, prvenstveno petlja ili pristupna saobraćajnica Dimitrov-Zapad uticala na to da prodamo ove parcele. Otvaranje nove saobraćajnice uskoro i sa druge strane granice. U sledećih par meseci biće otvoren prvi deo novog autoputa od Sofije do Kalotine. Uveliko se radi na izgradnji tog puta, što su mnogi od vas mogli i da vide. U toku su i razgovori o otvaranju posebne trake na graničnom prelazu dve zemlje. Činjenica je da je koridor 10 sada najopterećeniji koridor u ovom delu Evrope. Činjenica je da ne smemo da dozvolimo da ljudi trpe, budući da znamo da ljudi ovde odlaze svakodnevno za Bugarsku ili vikendom Bugari dolaze za Srbiju. Prema tome obezbedit ćemo jednu traku i to je ono na čemu ću ja maksimalno raditi. To obećavam da ćemo raditi najbrže što možemo. Govoreći o najavljenoj elektrifikaciji pruge Niš-Dimitrovgrad, rekla je da sve ide po planu i da krajem godine počinju radovi na jednom delu ove pruge. Dodaje da će biti potrebno oko 2,5 godine da se kompletan posao završi.